Sad je trenutak. Sad moraš da se izboriš za svoje mesto. To je meni nekako prirodno okruženje. Kada raščivijam i vidim nekako te scene kako ćemo da snimimo, onda nekako lako odigram to što treba da se odigra. Šta misliš, Ljubica, među ovim ljudima? Nisam smeo nikom da kažem. Nisam imao dokaze. Kako to da je ni jedna kamera nije snimila? Komunikacija sa kolegama je fenomenalna. Govorimo istim jezikom. Vrlo dobro razumeju šta im kažem, šta tražim od njih. I stvarno nisam mogao da imam veću sreću nego ovaj ansambl glumaca. Serija ima preko 50 uloga i to ne pojava, nego ozbiljnih velikih uloga i jako mi je drago što su se svi odazvali našem pozivu. Podela je jako dobra, Gordan Kičić je to jako pametno osmislio zajedno sa Đoletom, u smislu tačno ko bi koju ulogu igrao, koja apsolutno na neki način podržava ceo projekat i radi za njega samom već dobrom podelom. Plus na sve ono što smo smislili umeđu vremenu da nekako unapredimo i igru i te likove, nekako zamastimo i učinimo ih što zanimljivijim. Ovi iz pozorišta tvrde da niko ništa ne zna o podrumu. Znate za vrata. To je pozitivnu energiju uopšte u klimi koja je takva da glumac ima slobodu da proba šta god želi da kaže, bilo koju svoju ideju, da uopšte se ne osjeća loše, osjećaš se nekako opušteno i da si u sigurnom okruženju i u pravim rukama i onda možeš da probaš razne stvari dok ne nađemo ono što je najbolje. O tome šta ćemo dalje trenutno odlučuje VD upravnika. A to sam u ovom slučaju ja. Iskorišćava vas. A za šta nas iskorišćava? Da dođe do svog cilja. Nekako je taj ansambl glavnica. Srela sam se posle dugo godina sa Milošem Đorđevićem, s kojim sam i studirala. Jako mi je prijao kao neka nova energija. Jovana Gavrilović, Pavle Mensur, Nada Šargin, mislim, ceo ansambl je tu. Milica Janevski, naravno, kao druga strana, ali to su sve neki već provereni odnosi u nekim drugim okolnostima. Bilo nam je jako zanimljivo upravo taj spoj i ceo taj moment kamera televizijskih, zapravo filmskih na sceni pozorišnoj. Čudna je kombinacija, ali zahvalna. Postoji priča da su imali privatni arhiv u kom su čuvali dosije najrazličitijih ljudi. Kompromitujuće fotografije, snimke, dokumenta. Predić je jedini imao ključeve od tog podruma. Sad, očigledno je nešto znao zbog čega su ga roknuli. Pazi, ako se mala mota po pozorištu stalno, možda je videla ko je ubica. Meni je beskrajno zadovoljstvo prvo što sam radio sa svim ovim ljudima koji su svi fantastični glumci, od naših glavnih ulogaraša i Milice koji su stvarno, nemam reči da kažem nešto, sve bi bilo suviš, stvarno fantastični glumci. Ceo ostali kast, ja mislim da postoji određena sinergija koja je vrlo lepa i da funkcionišemo kao jedna dobra porodica i da je to ono što gura ovaj projekat dalje. Mnogo se zabavljamo, to mi je jako lepo i dobro se razumemo, nadopunjujemo, tako da super. Ja znam ko ste vi i zašto ste ovde. Neko će naći arhiv kad tad. Mislite da taj manijak koristi masku kao simbol?